Javno su iznali svoj stav u emisiji. Javna preljuba Nenada Aleksića Šah, koji se pred milionima gledalaca zaljubio 20 godina mlađu Taru Simović, sa njom otpočeo vezu, uprkos tome što je u braku s Ivanom Aleksić, šokirala je kako javnost, tako i reality učesnike. Prvo je o tome govorila Miljana Kulić, koja je žao žene repera Šah. Meni najviše je žao Ivane, supruge zvanične Nenada Aleksića Šah, zato što sve to mora da gleda. A on je zarad klinke od 20 godina, što bi rekao čorba, mesa nekog, ostavi sve i zaboravio šta ga čeka napolju. A kad se bude osvestio, bit će kasno, istakle Miljana. Žao mi je Ivane koja gleda sve ovo, kao što je moja žena gledala neke situacije. Katastrofa svih katastrofa. Da i kod nas u zadruzi miliona gledalaca pomisli da tu ima budućnosti i tu nema ništa, šokiran je bio Janjuš. Svi podržavamo Ivanu u ovoj situaciji, svi smo na njenoj strani, ona ništa nije kriva, ali sve se dešava s razlogom. I ona treba da digne glavu gore i ide dalje, zaključila je Jovana Ljubisavljević, dok se Stefan Karić osvrnuo i na Šah i njegovo ponašanje. Mene žao i njega što je prolupao. On je 100% prolupao, on nije sav svoj, rekao je Karić u emisiji Magazin In.